700 godina je proteklo od momenta kada je počela gradnja ove crkve, a priča vezana za nju je prelepa jer je cela jedna porodica uključena u to. Porodica Arsenija, najstarijeg Titora, koji u momentu kada je gradio crkvu bio monah. I to sa vrlo visokim činom u monaštvu, velikoskimnik. Danas kao tu velikoskimnicu imamo i monahinju u manastiru Sveti Đorđe u Temskoj. Znači, tradicija duhovnosti traje mnogo, mnogo daleko. Ali je dublja nego što je crkveno graditeljstvo. Dublja jer praktično duhovnost potiče još iz vremena Svetog Nikite koji je uveo i hristijanizovao ovdašnji narod. I naš zadatak i cilj ove večeri ovde da iskrivljenu sliku o šopima ispravimo i pokušamo da je korigujemo i predstavimo javnosti onakvom kakva ona zaista jeste. Mi hoćemo da podignemo svest o dubini starosti ovog entiteta ovde i o kulturi kojom oni raspolažu.